A onda, kaže, ide sa još jednim drugom. Dobro, ide s drugom. Znači, dvojica ludaka idu prugom gde može Valjevo Stalać voz da ih ubrzavi, tako znam, da ih pregazi. Idu, kaže, puš, kaže, ide Mile, puši, puši mu se cigara, on poznaje svojega drugara, kako da ne poznaje ako mu je drug, glupost. A onda kaže, onda ima neprevodiv deo, to je suvo seno košeno. Prvo, seno nije košeno, košena je trava koja je seno, ali dobro, ajde, suvo seno košeno, teklo, teklo, reka kroz selo, po reci riba plovi, nema koji dole, potpuno nerazumljivo. I sada, misteriozno, ova ide prugom, jedan čovek ode u Lajkovac i pronađe jednog starca i kaže, zezanje, kaže, jeli, kaže, da li ti znaš onog Mileta što je išao Lajkovačkom prugom? Kaže, kako da ne znam, to je Mile Dimić. Pa kaže, otkud ga znam? Pa kaže, on je pio u kafani i da se ne izgubi po sokacima, on se vraća u kući prugom sa još jednim drugom. Znači, Mile je postojao. Mile je legenda. To je moje otkriće. Mile Dimić se zvao. Mile je legenda. Da. Vaše knjige prevođene su na mnoge svetske jezike i vodič kroz srpski mentalitet štampan je na engleskom jeziku. Koliko ste uopšte uspeli strancima da dočarate taj srpski mentalitet? Šta je to što oni nikako ne mogu da shvate? Prvo, moje knjige prevedene na engleski i francuski gube mnogo na prevodu sa našeg bogatog srpskog na njihove siromašne. Jeste, na njihove siromašne jezike. Da. Drugo, kako prevesti, na primjer, kod nas neki izraz kaže spava kao zaklane. Ili da nekom ponudite ujutru jaja na oko. Pa da, ali kao zaklane, pa mi spavamo misleći da smo zaklani. To je neverovatno. Ili nekom kažete da je pljunuti otac. Da, da, da li kod vas pljuju očeve, vi znate sve. Ali ovaj, to je stvarno ovaj tragedija od jezika i od tih prevoda. Mislim, kod nas su stvari potpuno neke ne prevode. A šta Srbi misle o Srbima? Ja mislim da oni misle najgore. Ja često čujem da Srbi kažu, e, stvarno smo gadan narod, e, stvarno nas treba satrti. To je jedini narod koji najlošije govori o sebi. E, stvarno sve što nam se dešava i treba. Jer su Srbi duboko nezadovoljni svojim postojanjem, izgledom, istorijom. Svim, recimo, oni još uvek se smatraju nebeskim narodom, mada bi trebalo odavno da nebo prepuste aviokompanijama, ne da ih prodaju Rusi. Ali, mislim, to je ipak sjajan narod. Tvrdoglavi, nadžijski, izdrživ, izdržao je sve, pazite, izdržao je 500 godina pod Turcima, i sada poslednjih 10 godina on letuje u Turskoj. Turci koji su pobegli odavde od našeg mentaliteta, bežaće i iz Turske od nas, dosadit ćemo. Vi mislite da su Turci u stvari pobegli od nas, pa da ih nismo isterali? Pa nisu mogli više da izdrže. Tako su nam ostavili milion reči, budala, baksus. Ali koje redovno upotrebljamo. Da, potpuno. I eto, tako Srbi putuju u svetu i tako jednom prilikom dva Beograđanina reše da spreme bosanski lonac koji je koštao oko Svetog Petra Kajgana. Jest. Kako? Otkud se zna da je Sveti Petar je u Kajganu? Ne znam kako se zna. Koliko jaja i koliko je koštao. Ali to Srbi upotrebljavaju kao izraz. Ne, ja sam u Njujorku živeo jedno vreme i slikao često. Kod mu kuma Laleta slikara. Imali smo goste za večeru, bila je Liv Ullman, koja je tad bila s Draganom Babićem, Barišnjikov i još neki slavni ljudi, i šta da im napravimo, ja se setim bosanski lonac, nešto što oni nemaju. Ali kako okrenemo Laletovu kevu u Nišu, i Lale kaže, mama, šta je uradio radnički u nedelji? Ona kaže, ne znam, imaš novine? Ima, ajde čitaj. Petrović preko levog krila dodao Lazareviću ovaj. Ono kaže, kako se pravi bosanski lonac? Kaže, znam. Kaže, uzmete povrće, ovo, ono, tri vrste mesa, rep od krave, najbolji.
šargarepu, celer, krompir, paškanat, sve i stavite da kuvate i kaže prekrijete to pergamentom i kuvate dugo. I mi to sve uradimo. I jednom počneo se nadima taj pergament strašno. Kaže, zovi Kevu, on opet u Niš ponovo. Kevo, ovo se nadima, eksplodiraće. Pa kaže, uzmi pletaću iglu, pa ga probiš. Pa kaže, nemam pletaću iglu. Otkud nam u ateljevu? Pronađemo neki šrafcigar, probušimo ono spasno. Dobro. Završimo mi kuvanje, probamo, dobar je, ali nije bosanski. Ali nije to to. Kevo, šta ste stavili? Stavili smo tri vrste mesta, to i to povrće. A jeste stavili dva deci vin, belog vina? Ja on nisam nam rekla. Pa stavite, i mi stavimo. I bio je zaista izvanredan. Ali kad smo sabrali koliko je koštao, bosanski monac je koštao $80, razgovori sa Nišom 450. To je sve u svemu najskuplji bosanski lonac na svetu, je li tako? To dajem uvek kao recept i dajem još jedan recept koji će vam se dopasti. To je, zove se australijsko pile na peškiru, jel znate? Ne, ne. Moja žena je bila stjuardesa i ona me jedan put vodila u Australiju. Možda to gledaju sad u Australiji. I došli smo u hotel Boulevard u Sidneju. Sve je bilo zatvoreno. Nije radio ni room service, ni restoran, ni bar, ništa. Bili smo gladni. I kaže kapetan, kaže, idemo na pile na peškiru. Ja mislim, ima glava u Škembetu, kod nas, sarmica u Jagnjećoj maramici, što ne bi bilo u Australiji, bilo na peškiru. Odemo u ulicu King Cross, koja je iznad tog hotela, koja radi celu noć, gde drogirani tipovi, aboriđani, leže po ulici, i u jednoj radnji okreću se pilići. I mi svako kupi po jedno pile, odnese u hotel, stavi peškir na krevet da se ne umosti i jede ga prstima. I to je to čuveno pile. To je čuveno pile na peškiru, vrlo je jeftino. Jeste, sjajan. Plus karta do Australije. Odlično. Jedan od jeftinih recepta. I isplati se. Da. Momo, imate dve divne ćerke, Anu i Jelenu. Ana je slikarka, živi u Parizu, ima sina... U Rimu, ja se izvinjavam. Ima sina Luku, Jelena je završila muzičku akademiju u Bugarskoj, jedno vreme živela u inostranstvu, ali se... Magistrirala u Clevelandu. Da, bome, magistrirala u Clevelandu, ali vi ste uspeli da Jelenu vratite u Beograd. Kako? Pa, znate šta, u Clevelandu je lepo, udobno i sve što ide uz to, ali ovo je zemlja koju treba shvatiti tek kad ste na polju. Zbog toga se i putuje, da se vide vrednosti ovog. Da bi se vidio dan. Da. Najpre, količina slobodnog vremena koju možemo da posvetimo sebi i bližnjima. Drugo, nema straha od neizvesnosti, od budućnosti, mada je ovo najnesigurnija zemlja, ali niko nije nešto zabrinut za budućnost kad ode u penziju, baš ga briga. Mi živimo od danas do sutra. Treće, tu su njene drugarice i drugovi s kojima je svirala klavir, kod malih nogu. Intenzivniji je život nego u Clevelandu muzički, ovde dolaze najveća imena svetska. I mada Beograd ne izgleda na karti evropskoj kao važan, ali ovo je strašno frekventan grad. Samo pomislite koliko je ljudi od Pavarotija pa do sinoć gostovalo u Beograd. Koji je ansambli? Od Michael Jaggera do ne znam nijakoga. I na kraju krajeva, kada čovek nauči da svira, onda treba da prenese to znanje, tako da moja ćerka Jelena uči srpsku decu da sviraju klavir u muzičkoj školi Mokranjac, da dobija platu iz dva dela. A šta kažete za uspeh vaše ćerke Ane, koja uspešno izlaže svoje slike i poznati je slikar u Rimu? Jedno me neko pitao šta mislim, šta osjećam prema njenom uspehu, rekao sam čistu zavis, jer je 5 puta skuplja od mojih slika. Znači, priznajete da je bolji slikar od vas? Jeste, kako. Sjajno. A da li vaš unuk... Ali nije bolji pisac. A da li vaš unuk Luka govori srpski jezik? O, savršen.
I recite mi, proputovali ste ceo svet. Da li ste uspeli da otkrijete gde je istina, na istoku ili na zapadu? Znate šta, istok i zapad su dve fikcije. Recimo, daleki istok je nešto, od čega daleko? Kva što kažu Francuzi, od čega je daleki istok daleko? To su gluposti. Ljudi žive svugde na isti način s tim. Što sam ja jedne noći razgovarao polupijan sa Mihalkovom i sad ću da vam ispričam najvažniju stvar s kojom ćemo da završimo ovo i koja je najpametnije nešto što sam čuo. Ja sam rekao, Nikita, da li si primetio da su svi američki filmovi potpuno isti? Uvek crni, beli i crni policajac, njegov ortak, jure riđe kriminalca koji je iz Evrope s nešto dužom kosom. I uvek crni bude ubijen, ali se ispostavi da nije, da je samo pogođen u rame. I uvek belom policajcu oduzmu pištolj i značku. I onda on isteruje pravdu i uopsi svog šefa koji je vezan s kriminalom. A on kaže da. A da li si primetio da u svakom američkom filmu te vrste poginje najmanje 100 ljudi ili odlete u vazduh sa automobilom ili neko uđe pa ih izrešeta mašinkom ili raznese bomba. I niko se ne zapita ko su bili ti ljudi tako pobijeni. Da li imaju sestru, decu, majku, gde će biti sahranjeni. A pre 150 godina, rekao je Nikita, jedan student u Petrogradu ubio je jednu babu. I dan danas se pišu rasprave o tome da li je imao pravo da ubije babu ili ne. Naravno, radi se o zločinu i kazni Fjodora Dostojevskog. Na kraju on je rekao, razlika između nas i njih je u sledećem. Oni misle kako živeti, a mi zbog čega. To je najpametnije što sam čuo. Jeste. Evo i za kraj da pogledamo još jedan insert iz Kabarea 011. Volim ovaj naš mali, ludi Beograd. U nekom normalnijem gradu verovatno bismo umrli od dosade. Čuveni eksperti očajavaju što smo prezaduženi, što srljamo u propast. A mi Beograđani se ipak nekako držimo. Kao i druga generacija komaraca koja je postala otporna na DDT, tako i druga generacija Beograđana otporna na socijalizam, reforme, poskupljenja, od koje bi odavno uginuo svaki prosečni Evropljanin. Da se pin doktorira. Mamo, hoćemo li mi ikada postati prosečni Evropljani? Pa znate šta, meni se i ne ide u tu Evropu, iskreno da vam kažem. Mnogo sam je proputovao. Srbi misle da je Evropa šoping u Trstu sa 6 kesa. Oni ne znaju šta je Evropa. Najpre neće više moći da peku rakiju kako ko hoće. Drugo, neće moći da kolju svinje, nego će morati bezbolno da ih ubijaju špricom, to znači nema mehura koji ćemo da šutiramo kao klinci, nema krvavica, nema kobasica, nema pijenja uz čitav taj ritual. Drugo, Evropa je dosadna, Evropa je mašina jedna na koju kad uđete više ne možete da izađete jer vas zarobe krediti. U Evropi sam video vrlo malo ljudi i bili su svi jako bogati koji su imali svoje kuće. Svako je otplaćivao kuću. Svako se plašio da se ne razboli, da ne ode u državnu bolnicu, da ne napusti otmen kraj. Jer prvo pitanje u Evropi je u kom kraju stanujete. Od toga zavisi kako će vas primiti. E, zato su tu Beograd i Srbija. A da, Beograd, kažete, na Dedinju živi najveća sirotinja. Mislim, najbogatiji na Novom Beogradu kod Arene. Tako je to. Sasvim normalno u Beogradu i u Srbiji, je li tako? Momo, puno vam hvala na ovom gostovanju. Hvala vam. Evropo, pratili ste još jedno izdanje emisije Direktno. Hvala na pažnji, doviđenja.